Нели газда Боглите утепаја. А јок бе, носим ти му штолук, за твог сина у војску да иде. Идеме едно ракију да утепаме. Мали да ми износите ракију. Ајде да се прекрстим да мога сутра умре, да više ne vredi na ključki. Ајде да попиjem ovo rakicku. Ako ja vam kažem, koliko se plaća ako napravite pitije od teleće noge i od kući. A kad zamažete do zgore od lajna, vrate, da jedem. Znači, ajde, daj Bož da se ne vrne živ, da jedem kolačiki.